Dobro večer vam želim, poštovani gledaoci. Večeras ćete pratiti drugi susret Vladimira Vacića i Vladimira Milenkovića, takmičara koji su sinoć imali svoju prvu partiju koja se završila sa samo jednim poenom razlike. To vam je već jasno koliko je bila uzbudljiva epizoda za slučaj da niste gledali. Vladimir, ovaj jedan poen prednosti je trenutno na vašoj strani, ali to je, ne znam ni kako bismo to rekli, različica. Da li ima neki veći deminutiv od toga? Bolje nego nerešeno. Pa da znate, dobro, igrali bismo dok ne bismo došli do pobednika. Dobro, lepo je znati da ste u nekakvoj prednosti, pa makar bila i ta od jednog poena, simbolična i tako je. Ali valja biti oprezan, jer znate s kim imate posla večeras. Ne smijem da se opustim sa ovom prednošću. Nikako, da. Delujete vrlo opušteno, relaksirano, ja bih rekla i zadovoljno, možda je to najtačnije. Ali da bude onako kako vi želite, to je ono što vam želim večeras, što se tiče ove partije, što se naravno odnosi na vas, Vladimire. Naravno ćete se truditi da savladate razliku, to je... Vladimir, imam jako veliku prednost, ali daću sve od sebe u ovoj partiji da stignem. Nadam se da će biti partija zanimljiva koja je juče, pa vidjet ćemo što bude na kraju. U to ne sumnjamo, nikako. Ajde da vidimo šta će vam doneti večerašnje TV Slagalice za početak igre, čiji je naziv Slagalica. Vladimir Vasić, prvi bira slova i evo da vidimo o kojim slovima reči. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. PV. Stop, stop. OČO. Stop, stop. Iđ. Stop, stop, stop. FRA. Stop. ZJ. Vreme. Koliko je slova u prvoj reči? 10. Odlično. Kod vas, Vladimire? Samo 5. Dobro, da čujemo. Proizvođač. Kako glasi vaša reč? Pravo. Odličan početak. Večeras ovako smo i mi razmišljali. Dobro. Vladimir Milenković sada bira svoja slova. Evo da vidimo o kojim slovima je reč. Stop, stop, stop. P-U-A. Stop, stop, stop. T-I-T. Stop, stop, stop. A-J-S. Stop, stop, stop. Охня. Время. Poslije više od 5 slova? 9. 9 ovog puta, fino, kod vas? Isto 9. Isto 9, izvolite. Postajati. Kako glasi vaša reč? Pustahija. Da vidimo koju ćemo prihvatiti, postajati, a naše je poustajati i sadrži 10 slova. Ovo je sada početak igre Moj broj. Najprej da vidimo broj, Vladimir, izvolite. Stop, stop. Stop. 218, to očekujemo. Koristite brojeve. 2-4. Stop. Stop. 2-6. Stop. 15. Stop. 75, vreme.
Da li imate ovaj broj, Vladimire? Ne. Koje prijavljate? 218, imam tačan broj. Aha, tačan ipak, dobro. A šta vi kažete, Vladimire Milenkoviću? Tačan takođe, dobro. Slušamo, Vladimir Vacić. Dva puta otvorena zagrada. +75. Dva puta 15. Plus... A, pogrešio sam. Dobro, odusete. Dobro. Izvolite vi, Vladimire. Dva puta otvorena zagrada, 75+, dva puta otvorena zagrada, 15+6-4, zatvorene dve zagrade. I to je to, fino. Upisali smo i poene i sada još preostalo da vidimo postupak koji nam predlaže računar, a evo kako on glasi. 75 puta 2 plus u zagradi 15+2, zatvorena zagrada, puta 4. Dobro, da vidimo sada vaš broj. Stop, stop, stop. To je broj 699. Stop. Koristit ćete brojeve. Stop. 4, 3. Stop, stop. 9, 5. Stop. 20, 100. Vreme. Isteklo je vreme. Koji broj da upišemo? Šta kažete? 700. 700 u vaše polje? Vladimir? 698. Svakako. Zapravo, bliži nam je Vladimir Milenković, pa ćemo gledati njegov postupak. 100 puta otvorena zagrada, 4+3 za otvorena zagrada. Ja moram da pitam. Kako god to delovalo, dobro. Evo, vi ste osvojili 10 poena. Sad ćemo pogledati kako se dolazi do broja 699. Otvorena zagrada 100 minus, u drugoj zagradi 20+4, zatvorene obe zagrade, puta 9+5 puta 3. I došlo je do promjene u vođstvu, sada je u prednosti Vladimir Milenković, ali ovo je tek početak treće igre, čiji je naziv Korak po korak, pa ćemo vidjeti kako će se poeni nizati. Ovako počinjemo vaš deo igre. Naziv je pesme grupe Beach Boys. Izvolite. Barbara N. Ne, vi kažete? Dalje. Ime reke u Tirani. Slušamo vas, izvolite. Dalje. Vi kažete? Tira? Ne. Ženski je lik iz animirane serije Archer. Vibracije? Ne. Alba? Nije ni to, dovedemo četvrti. Uz prezime Lang je ženski lik iz stripova. Na potezu ste? Monika. Ne. Dora. Nije ni to, da vidimo ovaj korak. Može da bude Pudar, Tarner i Bastašić. Tina. Ne, šta vi kažete? Sara. Ne, da vidimo sada pretposlednji. Slavna kantautorka je Del Rey. Simona? Ne. Lana. Lana, tako je. I ovo je poslednji korak. Rokadom slogova je Nala iz Kralja lavova. Lana Lang je lik iz stripova u Supermanu, a u petom koraku smo mislili na plivačicu Lanu Pudar, glumicu Lanu Turner i književnicu Lanu Bastašić. Dobro. 7 poena je loše za početak. Ajde vidimo šta će doneti vaš deo igre.
ima svoj prolaz. Engleska? Ne, što vi kažete? Magellan. Da vidimo drugi. Drugi je naziv boga Zevsa. Jupiter? Ne. Što vi kažete, Vladimir? Da. Naziv je poslednjeg filma Jamesa Dina. Dalje. Pokušajte, Vladimire. Div. Div, tako je, odlično. Otvaramo četiri koraka. Figurativno je sinonim za velikana. Na početku je prezimena našeg bivšeg košarkaša. Pisano rimskim ciframa je 504 i osnova je prideva divovski. Prolaz divova je prirodna znamenitost u Severnoj Irskoj, oprostite, i to je objašnjenje prvog koraka, a naravno na koga smo mislili u koraku broj 5, sem na našeg Vlada Divca. I evo te minimalne razlike koja prati susret dvojice Vladimira. Tri poena razlike u ovom momentu, ali izvolite da vidimo kako počinjete svoj deo igre skočko. Tri skočka, tref. Nema pogoda kada vidimo drugu kombinaciju. Tri pika herca. Sada dva, ali ne na svojim mestima. Herc, karo, karo, pik. Sada imate tri pogođena. Herc, karo, zvezda, pik. I dalje tri. Herc, karo, herc, pik. To je to, odlično. Svi su raspoređeni kako treba. Mi smo upisali vaših 10 poena, što znači da prelazimo na drugi deo igre. Vladimir, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen simbol. Skočko i tri pika. Sada nema pogodaka. Karo, srce, srce, tref. Dva, ne na svojim pozicijama. Zvezda, zvezda, tref, srce. Dva pogođena. Zvezda, karo, tref, karo. I to je to, fino. I vi ste osvojili 10 poena u igri skočko. I večera spojnice donose lepe zadatke i evo prvog koji ćete rešavati vi, Vladimire. Potrebno je da povežete osobe s rečju Kim u imenu s njihovim glavnim ili najpoznatijim zanimanjima. Kim Kardashian. Reality zvezda. Kim Cattrall. Glumić. Nelly Kim. Rap muzičarka. Kim Il-sung. Političar. Kim Clijsters? Teniserka. Kim Collins? Rap muzičarka. Lil Kim? Rap muzičarka. Kim Ki-duk? Atletičar. Kim Milton Nielsen? Atletičar. I Kim Stanley Robinson. Atletičar. Dobro. Vladimire, počinjemo. Nelly Kim. Gimnastičarka. Kim Collins. Atletičar. Kim Ki-duk. Filmski reditelj. Kim Milton Nielsen. Nek bude pisac naučne fantastike. I Kim Stanley Robinson. Pisac naučne fantastike. Je pisac, dobro. A Kim Milton Nielsen je fudbalski sudija. Dobro. A evo šta je vaš zadatak. Pred vama su reke Azije, a potrebno je da ih povežete sa gradovima koji leže na njima ili su pokraj njih. Tigar? Nisam sigurna, bude Damask. Mekong? Mekong. Phnom Penh? Han? Seul? Ob? Novosibirsk? Yangtze? Wuhan? Ганг. Мандалей. Инд. Мандалей. Енисей. Красноярск. Иравади. Мандалей. И Барада.
Damask. Dobro. Vladimire, počinjemo. Tigar? Bagdad. Gang? Varanasi. I Ind? Hajderabad. To je to. Idemo dalje. Kako drugačije nego sa malom razlikom počinjemo igru Ko zna zna. Evo prvog pitanja. U kojoj današnjoj državi su rođene pop pevačice Maja Džeklijevska, Tijana Dapčević i Karolina Gočeva? To će nam reći Vladimir Milenković. Severna Makedonija. Odlično. Idemo dalje, ovo je naše drugo pitanje. Koji slabo radioaktivan metal iz serije Aktinoida je nazvan po nordijskom bogu groma? Javio se Vladimir Vacić. Torijum. I dao nam je tačan odgovor. Evo našeg trećeg pitanja. Koja država je bila središte rata koji je trajao od 1955. do 1975. godine, zahvatajući i njene susede Laos i Kambodžu? Izvolite, Vladimire Vaciću, brži ste? Vjetno. I dali ste nam tačan odgovor, fino. Ovako glasi četvrto pitanje. Koja dva kontinenta planete Zemlje razdvaja Drakeov prolaz? Reći će nam Vladimir Milenković. Južna Amerika i Antarktika. Upravo tako. Da vidimo šta nam donosi peto pitanje. Koja nedavno preminula glumica je igrala Brendu Walsh u seriji Beverly Hills, a Prue Halliwell u seriji Čari? Još jednom se javio Vladimir Milenković i još jednom nam dao i tačan odgovor. Novo pitanje glasi ovako. Antonio Canova, August Rodin, Konstantin Brancusi i Henry Moore spadaju u najveće svetske vajare, fotografe ili arhitekte? Izvolite, Vladimir Milenković. Odlično. Da vidimo šta će nam doneti naredno pitanje, već sedmo po redu. Naziv koje španske robne marke je izmišljeno ime i prezime s inicijalima MD, koje zvuči kao italijanski modni kreator? Izvolite, Vladimir. Massimo Dutti. Upravo tako. Preostala su nam tri pitanja. Koja reka na slovo M protiče kroz centar Podgorice? Vladimir Vacić daje odgovor. Morač. I to tačan. Ovo je naše pretposlednje pitanje. Vladar Xerks i duh njegovog oca Darija su likovi Eshilove tragedije koja se zove Egipćani, Persijanci ili Feničani. Naziv je koji, Vladimir Vasiću? Persijanci. Persijanci, tako je. Da vidimo poslednje pitanje. Home run derby je takmičenje koje se u Americi održava dan pred All-Star utakmicu u kom sportu? Paži, Vladimir Vasić. U američkom futbolu. I kažete? Bejsbol. U bejsbolu, tako je. I ovo su naše asocijacije, poslednja igra u redosledu igara u TV Slagalici. Vi počinjete, Vladimire, prvo polje koje? I da vidimo šta je tu. Rudnik? Ugalj. Ne? Izvolite vi. G3. Metal? Podgo zlato. Tako je. Konačno, ribicu. Ne? Otvorite polje. V4. Merenje? Konačno prstim. Ne. V3. Novac. Konačno nakit. Ne. Otvorite polje. V1. Glagol. Brojati. Ne. V2. Zona. Konačno srebro. Ne. Da vidimo novo polje. A4. Rt. Dobra nada. Ne. A3. Venac. Konačno pek. Ne. Da vidimo novo polje. A1. Karton. Zeleni. Tako je, imate dve kolone. Šta kažete? Dalje. Idemo dalje. B2. Višnja.
kolona B, trula. Ne, otvorite polje. I četiri. Deda. Baba. Baba, tako je. I konačno? Ne, vreme. Konačno je zub. Jer zeleni baba, vreme i zlato dovode do ovog rešenja. Evo i na koji način. Zeleni zub je alter ego Dušana Kojića koji je iz filma Kako je propao rock'n'roll. Babin zub je izletište i vrh na Staroj planini. Tu je onaj izraz zub vremena i znamo svi za zlatan zub. Dobro. Izvolite, Vladimir, da vidimo prvo polje u vašem delu igre. A1. Roman. Pa da, knjiga. Ne. Izvolite vi, Vladimire. A4. Jakna. Dalje. A2. Sat. Džep, pa da. Džep, tako je. Konačno... Motel. Ne, da vidimo novo polje. G4. Pomoć. Konačno prazan. Ne. G3. Dama. Konačno novčanik. Ne. G1. Liga. Prva. Prva, tako je, sad imate dve kolone. Džep prva. Dalje. Idemo dalje. V2. Rupa. P2, crna. Tako je, sad imate tri kolone. Dalje. Otvorite polje. B4. Dva para. Poker. I sad su rešene kolone, treba nam konačno. Džep, poker. Karta. Crna, prva. Kart. Ne. Serija, konačno. Ne. Probajte još jednom, Vladimire. Da. Probajte još jednom. Ruka, konačno. Ruka je, konačno, tako je. Zato što postoji ruka u džepu, ruka je u pokiru izraz za kombinaciju karata u ruci. Tu je i organizacija crna ruka, takozvana prva ruka scenarija i izraz čuti iz prve ruke. Vladimir Milenković je novi četvrt finalista 179. ciklusa TV Slagalice jer je osvojio 288 poena, dok je Vladimir Vacić sakupio 251 poen. Čestitam, Vladimire, večeras, boga mi, evo ima velike razlike koje vas je dovela do pobjede. Borili ste se, boga mi, fino, nije bilo nula. Kako ste vi zadovoljni? Pa zadovoljno sam današnjom partijom. Kao što kažete, nije bila nula. Čestitam bih Vladimiru, odličan je takmičar. Tako da bila je zanimljiva partija, malo je kliknanje na mišu i malo je... Nijanse su presudile. Tako da, da, drago mi je što idem dalje i nadam se da će biti super u nastavku. Pa da, onako kako vi želite, dobro, vidjet ćemo. Ali vi znate da kako se ređaju ti nivoji, oni idu samo naviše. Naravno, naravno. Tako naravno. Da biće zahtevnije, što svakoga ko voli takmičenje, učešće u Slagali se sigurno raduje. Dobro, želim vam mnogo uspeha u nastavku. Meni je drago da sam vas videla još jednom, Vladimire, ali evo, ovoga puta je bio malo jači otpor, tako da moramo da se pozdravimo na ovom mestu. Ipak, utisci su kakvi? Pa kao i uvek, Slagalice, zabavan za učestvovati i za gledati, tako da... Čestitam bih, naravno, imenjaku za izvanredne partije. Ako želite pobijediti, ne smete izgubiti. Dobro, to mi možete primijediti, recimo, sledeći put kad budete došli u TV Slagalicu. Može, može. Da. Vidjet ćemo šta će doneti na ovo vreme. Do tada, znate već kako to izgleda, dobit ćete jednu knjigu, reči ovoga puta o sanskrtsko-srpskom rečniku, vrlo zanimljivo. Tako da verujem da ćete uživjeti kada bude vremena. Promete izdavača ovog dela. A mi ćemo na ovom mestu završiti večerašnje izdanje TV Slagalice. Nastavlja se ovaj 179. ciklus i zato vas pozivam da i nadalje budete uz vašu omiljenu TV Slagalicu, a ja vam želim svako dobro.